Poštovani gledalci, dobrodošli na naše druženje sa ekipom Srpske televizije. Vi gledate emisiju Srpske televizije u okviru serijala Mostovi prijateljstva. Sama ovde u studiju je Vladimir Rajčić, glumac, pisac, producent. Dobrodošli. Recite nam, Vladimire, odakle ste vi? Iz Peći, sa Kosova i Metohije. Sorry, Peć je deo Metohije, tako da. Da. Kako je bilo vaše detinjstvo? Gde se naša inspiracija se bavite filmskom industrijom? Pa, ja sam u detinjstvu od malih nogu, tako reći, imao neku želju da se bavim muzikom, filmom, znači svetom, show biznesom, tako reći. Od malih nogu sam počeo da sviram gitaru, bavio se muzikom, išao u muzičku školu, imao svoj band, normalno, glumio u pozorištima, pisao muzike za pozorišta i tako dalje. Tako da, to je počelo od malih nogu. Zaista prelepo, baš ambiciozno, što kaže, za jednu mladu osobu. Da li ste imali podršku od vaše familije? O, kako da ne. Podrška je, bez podrške nemate ništa. Mislim, to je, podrška je sve. Počeo od moje mame, mog brata, normalno svoje porodice, ovde u Čikagu i normalno u Srbiji. Tako da, bez podrške, mislim, ne možete da puno uspete, to sigurno, to vam mogu reći. Pogotovo za umetnike je mnogo važno da imaju podršku, zato što ipak nije lako, što kaže, da se radi i da se, što kaže, živi od svog rada. Nema mnogo umetnika koji to uspevaju. Reci nam ovako, Vladimire, kako ste vi prešli iz Peći u Beograd? Kako je to nastupilo? Pa ja sam završio srednju školu u Peći i onda sam upisao novinarstvo u Beogradu. Prešao sam da živim u Beograd. Tako je to počelo. Novinarstvo, opet ta neka muzika, bavljanje muzikom, kretanje po tim mestima gde se kreću mladi umetnici, muzičari, glumci, pisci. I eto tako, tako je to nekako prizašlo u nešto više, nešto bolje. A odakle je ta želja, ta ideja da se dođe u Ameriku? I to baš, eto, Čikago. Pa opet ja to nekako ponavljam, to se nekako desilo preko noći, o tome nisam puno ni razmišljao. Jednostavno, eto tako, ukazala se ta neka želja, prilika i čisto sam se spakovao i došao sam u Čikago. Vi sleteli u Čikago i šta ste videli? Pa u Čikago kada sam došao, prvi put, ja sam došao u avgustu mesecu, to se dobro sećam. Nevjerovatna vrućina je bila, toga se sećam kao danas. I došao u Čikagu, normalno, mislim, Beograd je ogroman grad, to se podrazumeva. Međutim, došao sam u Čikago i što mi je bilo interesantno, sve je bilo to nekako ogromno, sve je to nešto veliko, prostrano bilo. Limo me je sačekao na aerodromu, toga se sećam, pošto jedan moj rođak je imao kompaniju koja se bavila limuzinama, tako da me je sačekao na aerodromu sa limuzinama, toga se sećam. I to mi je bilo dosta interesantno, mi ulazimo ono kao, sačekao me na aerodromu, otvara kao vrata, šali sa nam, gospodin, dobrodošli u Ameriku, u Čikago, uđite. I to je bilo onako, eto, neki doživljaj. I onda, eto tako, počeo sam se privikavati na ovom sredini. A iz Čikaga kako za LA? Pa to je sasvim slučajno. Ja sam pohađao školu glume ovde u Čikagu, kod Rabra Zadara, normalno, tvog prijatelja i mog prijatelja, učitelja. I Robert mi je predložio da baš idem, pođem da u stvari se upoznam s nekim ljudima u Hollywoodu. Ja nisam znao, isto je njegov prijatelj bio Joe Estevez, ja nisam znao da je u pitanju bio Joe Estevez. Čisto rekao mi, idi, upoznam se s ljudima, ništa, mislim, samo idi, vidi, ako ništa drugo, vidi Hollywood. I tako sam i uradio, čisto sam se spako, otišao sam na par dana. Tih par dana se produžilo par nedelja, par nedelja se produžilo par meseci i tako sam i otišao u Hollywood. Serbian Scars. Da, Serbian Scars, Srpski ožici. Pa to je film koji sam ja, igrao sam jednu glavnu ulogu u filmu, napisao sam scenarijo, i producirao sam film. U filmu su pored mene Michael Madsen, Mark Dacascos, Joe Estevez isto bio u filmu.
Film je bio jedan od top contendera za Golden Globes, nominisan za Oscara. Ja sam bio u konkurenciji za najboljeg muškog glumca u kategoriji drama motion picture. Roger Ebert nam je dao 4 zvezdice. Chicago Film Critics, to je znači filmska kritika u Chicago je nominovala, u stvari proglasila je film kao najbolji independent film za tu godinu. Tako da taj film mi je dosta pomogao, otvorio mi dosta vrata, stavio me na tu, eto, tako neku, što se kaže, na neki vrh tap. I sa tim sam baš sebi otvorio sam sebi vrata za neke druge projekte koje upravo sada radim i spremam. Recimo, to je Nikola Tesla. Onda, pored toga, ćemo raditi, gost će mi biti, baš sledeće nedelje u Chicagu dolazi Nenad Okanović, poznat našoj publici dole u Srbiji kao Sin Dragan iz serije Selo gori i Baba se češlja. Sa njim ću uraditi par serija, snimat ćemo, čak i jedan film ćemo zajedno uraditi, tako da to je sa te neke strane što će raditi dole, normalno ovde radi se opet o Tesli. Znači, kažem, opet to je film je otvorio baš neka vrata koja ne bih mogao da otvorim sebi, recimo, da nisam tako možda nešto uradio. Normalna distribucija, mislim, ovaj film je stvarno napravio veoma veliki uspeh kad dođe do neke distribucije. Recimo, Warner Brothers ga je otkupio u Japan, Sony u Nemačkoj, HBO isto po Evropi, onda imamo South Korea, to je 20th Century Fox. Znači, to su te neke opet stvari koje su dosta značajne i važne za neko koji producira film, pogotovo kad ovo je bio moj veliki prvi film, što se kaže. Pesma gde se vrti, što kaže, scena iz vašeg filma, ne znam koliko miliona ljudi, 3-4 miliona ljudi pogledalo, je li tako baš? Jeste, to je pesma koju je prvo potpevala naša predivna pevačica, Tanja Savić. Tanja Savić je otpevala pesmu koja se zove Gde ljubav putuje. Mi smo, moja kuća VPR Studios Production je napravila spot, uradila spot za tu pesmu. I pesma je bila na čarteru broj 1 već dugo vremena i normalno kad smo je na YouTube-u postavili posle jednog izvesnog vremena, neverovatan podatak, ja mislim sad trenutno tu je oko 4 po skoro 5 miliona ljudi je do sad na YouTube-u videlo tu pesmu, u stvari taj spot, i čulo tu pesmu. Za kraj, evo, gledaju nas i preko RTS-a, satelitskih programa svuda u svetu, mladi razmišljaju, kaže, eto, on iz Peći do Beograda, iz Beograda Chicago, iz Chicaga LA, producirao film, kako do uspeha? Pa, do uspeha je veoma teško i još dan danas borimo se sa tim da dođemo do nekog uspeha, do i većeg uspeha. Svi kažu, doći do jednog uspeha pa stati. Ne, nažalost, doći do uspeha je... Doći, to je normalno težak potez, ali zadržati se i uraditi opet nešto dalje i drugo, još veće, to je još teže. Što znači, uvek se borimo za neki veći i bolji uspeh.
a ovaj uvijek to je ta, o, šta bih ja poručio, recimo, dobro svoje, to je neke generacije, mlađe generacije, normalno, a, da stvarno a, nikad ne stanu ili a, da nikada ne slušaju neki drugi koji će im puniti uši ili će im reći kao ne, to se ne može desiti, nemoj da idete tim, tim pravcem ili tim putem zato što je to nemoguće ili pratite tvoj san jednostavno. Pratite svoj san pozitivno, puno te neke pozitivne energije i ja mislim da će, da će to se pokazati sa nekim uspehom, ako ništa drugo. Odakle ta inspiracija? Inspiracija za bolje, za više? Pa znaš kako, ja uvijek imam tu neku inspiraciju zato što meni inspiriše recimo moja porodica, inspirišu me moji prijatelji, okolina, inspiriše me recimo to odakle ja potičem, što ja stalno pomenjem, moje Kosovo i Metohija, moj Peć, srce Srbije. Uvijek me to inspiriš, uvijek to imam na umu, što se kaže. Tako da, to je neka inspiracija koja uvijek mene gura neki taj korak dalje. A inspirišem isto to kad mi neko kaže, na, to je nemoguće, ne možeš to uraditi. To je ono što mene, sad ću ti pokazati da mogu. Tako da me to inspiriša, a i uvijek inspirišem opet ta neka želja za nekim ili za nečim što je možda malo višlje ili što je možda nedostupno za nekoga, tako da idem ka tome, uvek tu neku inspiraciju, želju i pozitivnu energiju imam, tako da jurim ka tome. Znači, vi ste prava osoba za film o Tesli. Tesla, velika inspiracija, Tesla koji je celu planetu teo da, što kaže, obuspo sa besplatnom energijom, ali su mu pronašli planove, tako da nije uspeo, nažalost, ali bio je na tom putu. Tesla koji je zaista učinio nevjerovatne stvari za civilizaciju, odličan tema, čestitam. Hvala. Ja upravo sad kažem, u velikim pripremama smo u vezi toga filma, normalno, znači radit ćemo ogroman film o Nikoli Tesli. Film će biti studijski, radit će se, upravo sam sad u velikim pregovorima sa Univerzalom, znači bit će ogroman studijski film, glumit će ogromni A-star, znači A-list actors, režiseri, producenti, tako da, znači uradit ćemo Teslu onako kako on stvarno zaslužio i kako stvarno Tesla treba da bude urađena, ali onako baš je to biti urađeno pravo, da se pokaže ono stvarno što je bilo promašeno i što nije rečeno i što je bilo promašeno, ako ništa drugo, pokazat ćemo ovim filmom, pokazat ćemo stvarno Teslu u onom svjetlu kao što stvarno je zaslužio i stvarno treba da bude, pošto stvarno svi znaju ko je Tesla. Tesla je jedan heroj koji zasluži i više od toga, ako ništa drugo. Mi vam želimo svaku sreću. Hvala puno što ste bili ovdje gost u našem studiju. Hvala. Poštovani gledalci, nastavljamo sa našim programom. Poštovani gledalci, gledate emisiju Mostovi prijateljstva Srpske televizije. Sa nama u studiju je Srđan Ivković i Miodrag Matić. Dobrodošli. Bolje vas našli. Bolje vas našli. Vi ste Srđane muzičar, je li tako? Muzičar, kompozitor, producent. Tako, imao sam svoje radio i televiziju u Beogradu i tako. Recite malo više o tome, kako ste počeli da se bavite umetnošću? Od malih nogu krenuo sam fudbal, krenuo sam sa harmonikom, preovladala je harmonika, jedna srednja muzička škola, zatim dospeo sam i da sam priznati kao francuski kompozitor, znači drugi Srbin, Jugosloven, tada, posle Gorana Bregovića koji je priznat u sasvim udruženju Francuske. I evo došao sam u New York, 5 godina sam tamo bio i evo 2 mjeseca sam u Chicago. Divno. Kako vam se dopada Chicago? Sve više i više. Kako ste vi ovako krenuli malo ozbiljnije da se bavite, na primjer, i televizijom i radijom i tako dalje? Pa od malih nogu sam imao velike ciljeve i uvijek sam težio da napravim nešto, uvijek sam tu bio i nadam se da će ti veliki snov jednog dana da se ostvare. Krenuo sam sa svojim orkestrom koji je snimio jedno 5-6 ploča, tada vrlo aktivno se bavio i koji je bio u vrhu samih top lista, zvao se Hit 7. Došli smo i do nekada čuvenog Posela na Kalemegdanu, bili smo na svim top listama, pa je to preraslo, čak smo i neku zvezdinu himnu tada za Tokio, kad je bilo svjetsko Euro kup u Tokiju sa Sinišom Mihajlovićem, odradio sam kao kompozitor. Deli u Tokio krenula se zvala ta pesma. Doveo sam 300 dece, obukao u zvezdine dresove
i snimio jedan veliki i lep spot. Zaista interesantno. Ovako, šta bi bio šta ste zapamtili najviše? Šta je bio najinteresantniji moment u vašoj karijeri? Pa, generalno je bio ti silni tada koncerti, drugarstvo, druženje koje je vezivalo te nas umetnike, koje je to vremenom izumrlo, vratno svojim trenutnim stanjem i tempom života. Bila je ta neka čuvena turneja Pesmom za lek, koja se organizovao Savez estradnih umetnika Srbije. Svi smo se družili, bilo je to velike hale sportova, velike tribine, stadioni, znači preko 50.000, 100.000 ljudi je bilo, nas bilo je 20, 30, 40 izvođača kako kada. Svi smo se družili, nije bilo zavisti, posle je bilo druženje, posle koncerta i to su lepi utisci, to nikad ne može da se zaboravi. Vi ste pekar, tako? Da. Recite malo više, kako ste vi se odlučili za taj poziv? Pa ja sam završio 8. razred i otišao na pekarsko-mesarski zanat. Znači 69. 70. godine i onda sam završio pekarsko-mesarski zanat i počeo sam da radim, to mi je profesija. I došao sam ovde u North Carolina, u Charlotte. I šta, kakav hleb najviše se? Ja, na primjer, lično najviše volim ovseni i ražani, ali... Trenutno u Beogradu imamo najbolji hleb. Uh-huh. Lepenje seljačke, one naše domaće, burek, ubedljivo najbolji. To je i mušterija, vidi, znači prodajemo dosta. A hleb radimo razne vrste, imamo možda jedno 50 vrsta hleba, peciva koje znam da radim. Ali, nažalost, slabo ide mušterija, slabo i znaju, propaganda je. Velika sreća, vaš sin preuzeo i on krenuo da bude pekar. I ovaj stariji je pekar, a ovaj, imam dva sina, ovaj je mlađi konobar. I on ima kafić. Ovaj stariji dobro ne drži pekar, ali ima pravi u duetu sa sinom, sa ovim mlađim prave rošti ili tako te pljeskavice, ćevape, burek i tako te sitnice. Vi ste iz Valjeva. Kako je Valjevo sada? Kad bi odete da posjetite Valjevo, kako vam se čini? Valjevo se mnogo izgradilo za ove 10 godina, pogotovo od kad sam ja došao 2004. godine, sad kad odeš ne možda ga prepoznaješ. Izgradilo je se dosta. Vi ste rođeni Beograđanin. Kako, kad gledate sad Beograd i kad ste vi odrastali, poređenje? Pa šta znam da kažem, mnogo se promenulo to se. Mnogo se promenulo. Nije više Beograd ono što je bio. Uh-huh. Šta vam najviše nedostaje? Pa to druženje. To druženje, ta srdačnost, prijateljstvo, drugarstvo, mislim da je to izumrlo. Uh-huh. Šta mi možemo ponudimo Amerikancima što se tiče muzike? Kako da njih malo pridobijemo više? Pa na našu sreću filmska umetnost je povukla i muziku našu i naše podnelje i taj etno folk. Tako da saradnja Emira Kusturice i Gorana Bregovića i njihovim prelaskom preko okeana je dosta se približilo naša etnomuzika Amerikancima i ovom podnevlju. Dosta je bilo odbojnosti prošlih godina, prolazila je ta muzika širom Evrope, Balkana, ali drago mi je, prošle godine sam bio u Lincoln centru, 5000 ljudi, ništa nije razumelo, a svi su se veselili, bili na nogama i uživali su. Goran Bregović je opušteno pio viski, čak nije ni svirao gitaru, dirigovao je i napravio je fenomenalan utisak. Što mi je vrlo drago, on je, da iskreno kažem, i moj idol i neka, što kaže, zvezda vodilja. E mi, hoćete vi nam kažete koja je tajna, kako mi sa našim hlebom da osvojimo Ameriku? Pa jednostavno da dođu Amerikanci da uzmu hleb, da probaju, da vide. Kao što su, kad smo bili na televiziji u ABC, kad su došli da snimaju i sutradan je 50% mušterija došlo, jer su nisu znali ni naši ni Amerikanci da postoji da imamo dobar burek, dobar hleb, dobre kolače i pogotovo sad imamo i kafić. Još jednom hvala puno na gostovanju. Poštovani gledalci, ovo je sve što smo pripremili za danas. Budite ponovo sa nama sledeći put. Do tada u ime ekipe Srpske televizije pozdravlja vas Tamara Vesna i pozivam vas da posetite našu web stranicu srpskatelevizija.com ili serbiantelevision.com. Svako dobro.